puta e moi. Pogledajte koliko još imam posla, kapetane. Ovoga puta ne mogu sa vama na ostrvo Rakova. Gospodine Floyd, morate ovo da pogledate. Najzad sam pronašao dokaz. Robinson je prevarant. Dokazat ću vam da ostrvo Rakova nije pusto. Grumblestone? Da, gospodine Floyd. Imate sekund da pokupite svoje papire i da nestanete. Da li ste razumeli? Gospodine Floyd, saslušajte me. Napolje! Zad je ovo otvoreni dijalog na radnom mestu? Gde sam ono stao? A da, očekujem od vas da mi donesete novu Robinsonovu priču. Kako da nateram tog uobraženka da sagleda istinu? Vrati mi moj šešir! Ovo je lični papir za pisma gospodina Floyda. Mogao bi da bude koristan, da razmislim. Setio sam se! Slušaj ovo. Na ovom papiru za pisma gospodina Floyda napisat ću lažnu poruku Robinsonu u kojoj mu gospodin Floyd naređuje da se vrati u New York. Robinson? New York? Tačno. A kada Robinson ode, gusari će se preseliti na Robinsonovu plažu. Bumerang dolazi, vidi gusare i podiže uzbunu. A pošto je Heraldov brod brži od Robinsonovog čamca... Brži? Floyd će videti i Bumeranga i Robinsona, jer će obojica otići kod njega. Bumerang će sve ispričati, a Robinson će biti otpušten. A ja ću opet biti Heraldova novinarska zvezda. Cele noći su me jurile horde strašnih zelenih krokodila. Brzo su me sustizali. Odlično. Opet si tim glupostima zaplašio naše čitaoce. Nikada im ih nije dosta. Po mraku sam trčao kroz džunglu. Sapleo sam se i obreo se na ivici litice. Bio sam gotov. Sočni paradajz je sreo za branje? Hej, pokušam da radim. Izvinite, Robinsone. Jao! Vratit ću se ja! Krokodili su napadali. Očajan skočio sam visoko u vazduh, napravio dvostruki salto i oni su... Prolazim! Uspaničeni su se i preleteli preko ivice litice. Najzad sam bio bezbedan. Još jednom sam pobedio divlju snagu prirode. Ali ko zna kakve me opasnosti vrebaju već sutra. Nastavit će se. To je sve. Vaša priča je spremna da se otpremi na brod New York Heralda. Divno, Subotko. Ovo je najbolja priča do sada. Šta li ćeš sljedeće smisliti? Aha! Avionsko pismo za vas, na ličnom papiru gospodina Floyda. Odlično, moj papagaj pismonoša je pogodio cilj. Sada još da sačekam da moja lažna poruka deluje. Robinson! Dakle, šta piše? Robinsone, šta vam je? Subotko, primio sam i dobre i loše vesti. Dobra vest je da sam postavljen za glavnog urednika New York Heralda, a loša da nemam više mojih priča. O ne, Robinsone, morate da odete. Da, Subotko, gospodin Floyd me poziva u New York. Očekuje me u svojoj kancelariji. Ovo je istorijski trenutak. Gledaj, prdati prijatelju, oprašta se. Kaži s Bogom, Robinsone. Dragi prijatelji, opraštam se od vas srca punog tuge. Ali ako odete, ko će gajiti povrće za nas? Mislio sam i na to. Pošto su uvijek kidisali do njega, svoj povrtnjak ostavljam gusarima. Zaista, moje. I moj. Ali dajte i ostalima sve što im bude trebalo. Pa nadam da važi. U redu. A sada moram da krenem. I ne brinite, objavit ću zastrašujuću bajku koja će odbiti turiste. Pa
Robinzone. Doviđenja, Robinzone. Srećno, javite se. Nedostajaćete me. Bogu. Pa, pošto smo to obavili, šta kažete na jedan dobar ratatuin? Nazad u selo. Kažite mi, šta to radite? Zar ne vidite? Delim naš posel. A koju polovinu nameravate da zadržite? Pa, ova polovina bi mi odgovarala. A tako? A do niste možda primetili da je povrtnjak na toj polovini? Zaista? Pa, u redu, uzet ću baš tu. Čujte, Božole, ne pravite me budalom. I ja želim povrtnjak. I ako ga ne dobijem, bit će nevolja. O Bože, nikada se neće promeniti. Hoćeš li da se igramo? Hajde, donesi. Boca koju je Floyd poslao. Hej, gle perce. Liči na perce papagaja. Poznato mi je. Pripada Grumblestonovom papagaju. Grumbleston, trebalo je da znam. Gledaj, ptičice, napari oči. Konačno smo uspeli. Njegova plaža nije pusta. Moja pobjeda će biti potpuna kada Robinzon kao prevarant bude sedao ispred gospodina Floyda. Vidi, ptičice, vidiš isto što i ja? Robinzon, šta to radi? Lupam, krenuo je u pogrešnom pravcu. O ne! Ako ne okrenem tog mornara Materas, stići će do Kine. Moramo reći Robinzonu da se vrati. Robinzone! Bipe! Ej, šta te spopalo, Bipe? O ne, stiže Heraldov brod. U pravu si, nemamo vremena da upozorimo Robinzona. Moramo oterati gusare sa plaže. Dakle, složili smo se, Božole. Vi ćete uzeti tikve, a ja krompir. Ja ću uzeti dinje, a vi ćete krastavac. Važi, smem li da primetim da smo se konačno sporazumeli? Ne, nismo. Ostao je još paradajz. To nije problem. Paradajz je očigledno za Engleze. A po čemu je to očigledno? Jer Francuzi uvek koriste ketchup. Tačno, zato moramo da ga zaštitimo. Kapetani, sklonite se odatle, ne ilazi Heraldov brod. Pa šta, ovo je sada naš povrtnjak? Tačno, možda vas je pamćenje izdalo, ali vaš prijatelj Robinzon nam je dao ovaj povrtnjak na čuvanje. I divi konji nas ne bi pomerili odavde? Pa, čak ni vi. U redu, ako tako mora da bude, mobilisat ćemo sve naše prijatelje. Robinzon! On ne sme da zna da se prigradamo, brbljivko. Prišunjat ću mu se i polako ću ga probuditi. Ajkula, izvucite me odavde! Ej, šta ja to radim? Mora da sam dremnuo. Požuri, Robinzone, gospodin Floyd te čeka. Ahoj, ospatraču! Da, kapetane. Da li se već vidi ostrvo rakova? Bacit ću pogled, kapetane. Yes, da, kapetane. Šta mu je? Odlično. Vidite li, Božole, u buduće neće biti nikakve svađe ako sve budemo podelili tačno na pola. Sjajno rešenje, Percy. Podelili smo paradajz. Šta je sljedeće? Da vidimo, zašto ne bismo podelili grašak?
O Bože, napravit ćemo čorbu od graška. Veći deo je moj. Jau! Zaboravite! Čujte, ako hoćete nešto da kažete, uradite to. Zaboravite! Kapetane, pogledajte! Strašno, kapetane! O, o Bože! O, zeleni krokodili, ima ih svuda! O, jadni Robinson! Na levo krug, plovimo nazad! Pojeli su ga u najboljim godinama i to u sobstvenom domu. Gospodin Floyd će biti očajan. Hvala vam svima. Ne bih uspeo bez vas. Bilo nam je zadovoljstvo da pomognemo Robinsonu. Kada smo već kod njega, izvinite me. Moram da ga zaustavim pre nego što stignem u New York. Pokušat ću, mada ima veliku prednost. Još, ako uspem da odnesem priču gospodinu Floydu, sve će biti u redu. Sve se odlično odvija. Baš je lepo kada se plan ostvaruje. Uskoro stižemo u New York i Robinson će nadrljati. I tu! Ej, nemoj! Vrati se gore! Oh, ne! U pomoć, u pomoć! Neverovatno! On je beznadežan! Ovako je već bolje. Konačno je na pravom putu. Šta je? U pomoć! Dole, lutko! Lepa i kula odlazi! Crtate plan bitke, Božole? Ne, merci, samo šaram po pesku iz dosede. Pošto nam je Robinson poklonio povoće, ne moramo da ga krademo. Više nije zabavno. Tačno, nego kako vam se sviđa ovo? Da bismo povratili taj divni osjećaj, ja ću da kradem vaše povrće, a vi kradite moje. O, to mi se dopada sjajno. Ja ću prvi da kradem vaše. Jurite me. O, stani, lopove, stani, to su moje bundjeve. Uhvatio sam vas, a sada ja. Vraćaj se, kradljivče bundjeva. Osjećam se tako moćno. Najzad New York. Ja, glavni urednik, neverovatno. Pismo... Šta li radi taj krapavi glupan? Za sve moram ja! Pismo. Hej! Vrati se! Come Don't go! Ne idi tamo, vlažno je! Ne mrdaj, dolazim! Ako izgubi pismo, izgubit ćemo sve! Odveži uže! Ne! Vrati se!
Kakav život, kakav život! Zar nemaš drugare za igru? Izvinite! Nemoj, vrati se ovamo! Nemoj da padneš, nemoj! Samo odleti na obalu! Robinsone! Robinsone! Pogaj! Zar ti to nikad ne dosadi? Robinson. Robinsonov čamac. Prestigao me je. Sigurno je pošao kod gospodina Floyda. Treba da požurim. Najzad. Najzad! Ne! Šta se dogodilo? Viš, ako se ovako nastavi, iznervirat ću se. Dobre. Ni traga od Robinsona. Nisam valjda zakasnio. Kakva vrata? To mora da je kancelarija gospodina Floyda. Robinson još nije stigao. Da, ko je to? Da, šta želite? Kažite, čoveče. Samo sam prolazio ovuda, da bih vam dao ovo. Adresirano je na vas. Plutala je morem, znate, izvolite. Pa, to je nova Robinsonova priča. Duboko sam vam zahvalan. Uđite. Sedite i raskomotite se. Kao nagradu, lično ću vam pročitati najnoviji nastavak. Zar morate? Sa zadovoljstvom. Ali prvo ću vam ispričati kako je sve počelo. O, jedva čekam. Kakav tužan dan. Robinson je pojeden. Gospodinu Floydu će prepući srce. Bolje da požurim. Gospodin Floyd je sigurno nestrpljiv. A moj trenutak pobede konačno. A sada? Doviteruje se, ulepšava se, a sada će da uđe. O, radosti! Toliko sam srećan! Pobeda! O, još ću da zapevam! Rekao sam ja, a ne ti! Opet sam pobedio divlju snagu prirode, ali ko zna kakva me opasnost treba već sutra. Nastavit će se. Ja ću. Hajdemo kući, usput ću vam sve ispričati. Vidite, to je Grandlestonovana meštaljka. Opet me je prešao, kako mu samo uspeva. Aram, lažem, kradem i ništa mi ne vredi, a to nije fair. Vidim da ste već čuli tužnu vest, Grandlestone. U pravu ste, to uopšte nije fair. Jadni Robinson. Šta? Kakva je to buka? A, kapetane! Gospodine Floyd, imam tužnu vest o Robinsonu. O, gospodine, pojeli su ga zeleni krokodili. Ne, kapetane Bumerang. Upravo sam saznao da im je umakao. To piše u njegovoj novoj priči. Uđite, pročitat ću vam šta se zaista dogodilo. Thanks. Hvala ti, Subotko. Opet si me spasao Grumblestonove na meštaljke. Nema na čemu. Nadam se da niste razočarani što nećete postati glavni urednik.
O ne, mnogo mi je draže da budem ovde sa vama. Pogledajte, Robinson se vratio. Dobrodošli, Robinzone, nedostajali ste nam. Živela pusta ostrva na kojima je dosadno. Šta, bit će dosadno? E, zasadit ćemo novi povrtnjak sa novim zamkama za gusare. Sa novim zamkama? Super! Ura, ura za dobrog starog Robinzona, ura! Uloge tumane.